Posle letnje pauze ponovo radi Narodna kuhinja u Pirotu. Hrana se deli na dva punkta, jedan je u Pazaru u ulici Vuka Pantelića, drugi u Tijabari u naselju Radin Do. Jedan od korisnika Narodne kuhinje, Goran Vasov, obratio se našoj redakciji sa pitanjem zašto ona nije radila tokom leta. Nije radila, ljudi nisu dobivali hranu. Prošle godine radila, da ne kažem, 365 dana u godini. Koji je problem Narodne kuhinje? To bi trebalo da nam Crveni krst, direktorka kaže o čemu se radi. Evo, od juče smo počeli da dobijemo neku hranu i to u kasnim popodnevnim časovima, oko 11, 10:30, 11:00, ja sam dolazio ovde u 10:35, nije bilo hrane, posle sam čuo od nekih drugih ljudi da su počeli da kuvaju hranu. Odgovor smo potražili u Crvenom krstu Pirota. Mi od Vlade Republike Srbije, a preko Crvenog krsta Srbije, dobijemo paletu od 10 namirnica za 9 meseci. Međutim, zbog uštede koju napravimo tokom godine, a i zbog razumevanja lokalne samouprave, mi kuhinju radimo 10 meseci. Tokom letnjih meseci napravimo 2 meseca pauzu, gde se, da kažem, redukuju spiskovi, prikuplja ponovna dokumentacija, možda neko nije ovde, možda je neko u boljem statusu pa mu kuhinja ne treba. Znači, tih 2 meseca iskoristimo za pripremni rad nove sezone. Vasov ističe da korisnici negoduju zbog siromašnog i jednoličnog menija, odnosno kvaliteta hrane koje dobijaju. U početku su htele da govore za televiziju. Posle toga su odustale naglo odjedanput, što znači da je to bilo neko zastrašivanje ili strah njih da ne smiju da kažu, da ne izgube ovaj bedni obrok koji dobijaju. U ovom obroku što oni daju, on se svodi na pirinač, pasulj i makarone. Evo, ja sam bio u Nišu, video sam ljudi dobijaju krompir, paprikaš, gulaši. I jednostavno hoću da predložim da se ili da se da konzervirana hrana, bilo koje povrće, pa ćemo mi sami koji smo sposobni, koji dolazimo ovde. Znači, ako ja dođem ovde za obrok, dajte mi konzervu neku, ja ću da je skuvam po moje potrebi. A u Nišu dobijaju voće, povrće, kupus, grašak, krompir, ovo, to se kuva fino. Na početku sam rekla da dobijemo paletu od 10 osnovnih životnih namirnica. Znači, to nam je na raspolaganju da od tih namirnica pripremamo obroke. Kada se pojavi neki donator, a ovim putem mogu i da pozovem donatore, ako žele, da doniraju, da kažem, meso i mesne prerađevine Narodnoj kuhinji, kako bi poboljšali obroke, ali mi kuvamo ono u skladu sa našim mogućnostima. Ima li tu i onih konzervirane hrane? Jednom nedeljno korisnici dobijaju mesni narezak. Uglavnom su kuvana jela? Uglavnom su kuvana jela, po korisniku pola litra kuvanog jela. Da sada ne napominjem, meni se pravi na nedeljnom nivou i onda se ponavlja, jer opet kažem, mi imamo samo paletu od 10 osnovnih životnih namirnica. Limit Narodne kuhinje u Pirotu je oko 600 korisnika. Taj broj je tokom zimskih meseci, tokom leta dok ima sezonskih poslova i dok je lakše obezbediti hranu, na kazanu Narodne kuhinje u Pirotu je nešto manje korisnika.